Svečana sala Prve Kragujevačke gimnazije je u sredu 20. aprila bila ponovno mesto okupljanja nekadašnjih studenata odseka za muzičku umetnost filuma. Koncert koji se održavao povodom obeležavanja jubileja Filološko-umetničkog fakulteta za alumniste, tačnije filumniste, bio je izuzetan povod za susret sa bivšim kolegama, profesorima, ali i prijateljima stečenim tokom studiranja. Ovo je jedan izuzetan trenutak kada se vratimo u naše studentske dane i kada smo evo u ovoj prvoj gimnaziji nastupali na koncertima ovaj filma, a i eto sama naša profesorka koja ovaj i dan danas nas s vremena na vreme preslušava, ovaj dovodi do toga da mi držimo našu formu i da u svakom trenutku možemo da izađemo na tako jedan koncert, da budemo spremni i da nastupimo. Biti deo jubileja filma je stvarno velika čast, i izuzetno sam srećan i uzbuđen što me je to profesorka pozvala da budem deo svega toga. Nekadašnji studenti filuma, danas uspešni pedagozi i izvođači, sa vidnim zadovoljstvom su učestvovali u proslavi dve decenije uspešnog rada fakulteta. Velika je čast nastupiti na večerašnjem koncertu i dobiti poziv od bivših profesora, koji su sada i naše kolege. Završila sam 2014. godine osnovne studije u klasi profesorke Marine Trajković-Bidžovski. Imala sam tu sreću da je profesorka bila moja podrška i tokom studija, ali i nakon završenih studija. Ja sam sada profesor u srednjoj muzičkoj školi i zaista je izazovno nastupiti kao izvođač, izaći malo iz uloge profesora i stati na scenu, tako da sam veoma uzbuđena. Raznolikost karijera filumnista kao i značajan doprinos koji filmovi bivši studenti daju muzičkoj profesiji i šire su poznati. U prilog ovome govori i predavanje održano istog dana pre koncerta u kući Đure Jakšića. Predavanje pod nazivom Interpretacija kamerne muzike po metodi Stanislavskog održao je nekadašnji student harmonike, sada doktor umetnosti Luka Lopičić, koji se istog dana našao i u ulozi predavača i u ulozi izvođača. Moram priznati da sam baš oduševljen, onako i potpuno emotivno za mene, zato što posle toliko godina, ja bih rekao jedno, pa više, boga mi, od 10 godina skoro, da se sad vraćamo u isto ove prostorije, samo ovog puta, umjesto da ja odgovaram na pitanja koje mi postavljaju profesori, ja ovog puta sada njima objašnjavam neke teme na kojima sam ja toliko dugo i iscrpno radio, a što se tiče koncerta, svirati opet u sali prve gimnazije je nešto što je, mislim, za mene kao harmonikaša koji je odrastao na koncertima te internacionalne škole koje su ovde se održavale, je stvarno uvek poseban doživljaj. Određene stvari koje sam ovde pokupio apsolutno nosim sa sobom i nešto što me definitivno definiše u određenoj meri. Bogat repertoar koncerta, širok izbor instrumenata i glasova uz ranije održano predavanje su u posebnom svetlu prikazali deo istorije filuma i odseka za muzičku umetnost i na lep način zaokružili jednu od tematika jubileja.